A, dobro mi došli. Hvala. Hvala na pozivu. Hvala puno što ste danas smogli snage, tako ću da kažem. Upravo i to. Smem da vas odam malo. Rekli ste mi, ja hoću da pričam, ne mogu puno, jer ako puno budemo zalazili u sve ono što to prijateljstvo nosi sa sobom sada i kada neko, jedan od dvojice prijatelja nije tu da svaki dan vodi razgovore, promišljenje o tome šta i kako da radi, može da dođe do onako teških emotiva. A vidim vam i sada, evo, u očima da sve ono što ovo promišljanje nekako kuda nas vodi, da vam nije baš lako. Pa ne. To je za mene i više nego emotivno. Bez obzira na period koji je prošao. Jer svaka priča o njemu me vraća unazad. A neko s kim ste navikli da pričate svakodnevno, ali ako niste u kontaktu, onda je to telefonom i normalno da dolazi do emocija. Tako da nije lako, ali on se neće nikad zaboraviti i nikad neću dozvoliti ni sebi, ni svojim bližnjima da se to desi. Bio je previše velik da bi mi mogli njega da zaboravimo. Tako da, ali može da pričamo, nije problem. Da. Evo čak i ovim, i u tako teškim situacijama kada nas neko napusti, kažu potrebno je godinu dana da prođe, da bi ona osnovna tuga izašla. Vi i dan danas teško izlazite na kraj sa rečima i sa mislima i sa pitanjima na račun Siniša Mihajlovića. Pa jeste, ja sam izbjegavao, pogotovo u prvim tim nekim mesecima, uopšte da izlazim u javnost i da pričam o njemu. Ne zato što ja to nisam želao, jednostavno što je to bilo jače od mene. Kao što ni sad nije lako. Ali kad neko ode tako mlad, neko ko je voleo da živi, ko je znao da živi, koji je ostavio toliku familiju za sebe, tolike prijatelje za sebe, znači, jednostavno nije lako. A on je bio neko ko će biti upamćen pre svega kao čovek, kao veliki čovek. Kao fudbaler, mislim, to je više, nije potrebno ni pričati o njemu kao fudbaleru. On se dokazao, pokazao sa svim svojim trofejima, sa svim svojim odnosom prema tom fudbalu, kojeg je volio jako i gde je imao više nego dosta uspeha. Svi ti trofeji od Lige šampiona, prvenstva Italije, Kupa kupova, prvenstva Jugoslavije, Srbije. Neko ko je vredio tolike pare koga su svi hteli u svojim redovima, iluzorno je pričati. Tako da, ali pre svega je bio čovek. Neko ko je pomagao, ko je voleo ljude. Voleo decu, voleo sve. Sve što život nosi. Da. Život. Da, život i ideja da si uspešan u svojoj karijeri. Ono što sam negde pročitao, ali pre toga ću na taj životni put i sportska karijera do nekog trenutka, kasnije on u Italiju i u Nemačku, kao da nekako je taj isti slalom koji se vozi. U okviru tog slaloma i velikih uspeha koje ste doživjeli i oni vi u klubovima za koje ste igrali, šta je to bilo? Kako ste se prepoznali? Kako se desilo? Jer ako kažete da je bio velik, da je volao život, da je bio zabavan, bilo je puno tu ljudi oko njega koji bi se i sada zakljeli da im je neprežaljen u smislu te ljudske veličine, pored svega što je u sportu nosio. Kako ste se vas dvojica prepoznali? Pa znate kako, mi smo se znali još pre nego što smo došli u Novi Sad u Vojvodinu. Znači, naše poznanstvo datira još iz Slavonije, iz Hrvatske, bivše Jugoslavije, da tako kažem. Isti dan smo došli u Novi Sad, u Vojvodinu. Ja sam stariji od njega 5 godina. On je ipak bio, da tako kažem, na neki način klinac. Bio je mlad momak, 18 godina. Željan dokazivanja. Igrao je u Borovu, a ja sam došao iz Dinama Vinkovačkog. Znači, naše su kuće jedno od druge 10 kilometara, bukvalno. I to se odmah na prvom korak je vidjelo koja je njegova ambicija, koji su njegove kvaliteti, koje je sve posjedovao. To nije moglo da se sakrije. I on je uvek verovao u sebe.
i tako i trenirao, tako se i ponašao. I to koga je video tada i koga je doživio, svi su kao, vidi, pazi malog ovoga. Pošto on ima 18 godina. On je uvijek bio drčan, on nije dao nikom ispred sebe. Kažu, ne baš fizički spreman u tom trenutku. Da, da, dobro. Kroz Vojvodinu, kroz trenera, kroz... Ali uglavnom, mi smo i živjeli tada skupa. Ja sam već imao neko, ajde da tako kažem, neko životno iskustvo, verovatno sigurno više od njega, 5 godina u tom... A da tako kažem, uzrastu, ja 23, on 18, ipak sam bio neko kao, što je bio kao malte neko, kao stariji brat. Tako da smo mi prolazili sve te, da kažem, neka životna iskustva skupa, dolaskom u Novi Sad. Prvo što smo uradili, mi smo upisali fakultete, ja i on. Jer ni tada nismo mislili da ćemo mi da živimo samo od fudbala. Iako smo negde u dubini duše znali da će to biti to, ali da mi ipak upišemo te fakultete, pa ćemo mi polako. I mi smo upisali u Novom Sadu fakultet zaštite na radu. To je bio prvi put kad smo otišli na fakultet i drugi put kad smo otišli da dignemo papire. Zato što jednostavno od obaveze od svega, ali smo se uvijek hvalili i pokazivali smo naše indekse kako smo mi hteli da... Čekaj, ja čitam, bili ste dobri studenti. Da, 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 da. Kako smo hteli da budemo ipak akademski građanin, da nama nije fudbal glavno i jedino opredeljenje u životu, jer fudbal je, da tako kažem, težak fizički posao i dosta neizvesno šta će u karijeri da se desi. I ja i on smo uvijek razmišljali u tom pravcu da jednostavno ne sme da se ostanimo samo na fudbal, da trebamo mi danas, sutra i posle fudbala da živimo i da radimo. Ako se tu ne uspe, ali znate kako, fudbal, može dođe neka povreda, može da imate pehova razni i da jednostavno ne dođete tamo gde ste hteli da stignete. Ali eto, mi smo imali tu sreću da smo došli u jedan kolektiv, jedan grad koji je hteo uspeh. Upali smo u jednu ekipu koja je bila više nego kvalitetna i mi smo u toj konkurenciji sa Dinamom, Zvezdom, Hajdukom, Partizanom uspeli da budemo prvaci Jugoslavije. Što je, to je u ono vreme bilo naučna fantastika. To je samo dokazivalo koliko smo mi... Pričate o Vojvodini. Da, pričamo o Vojvodini. Koliko smo mi u to vreme imali želju i znanje i tu drčnost i kvalitet da jednostavno nismo hteli da pustimo nekog ispred sebe. Tako da smo, eto, bili smo prvaci Jugoslavije i tu smo stekli normalno, ajde da ako kažem, neka slava u jugoslavensko vreme, gde su nas svi tapšali, svi su nas podržavali. Posle toga smo završili u Zvezdi. Da, u isto vreme u Zvezdi. Da, on je otišao 6 mjeseci ranije. Da, ali u vreme onih najvećih prelomnih, najsjajnijih trenutaka Zvezde. Tako da, uvek smo bili skupa. Umeđu vremenu, on je otišao za Italiju. Ja sam trebao da idem isto za Italiju. Jer nam se radio, nam je transfer jedan isti menadžer. Ali pošto je on, taj menadžer je hteo sad da ga ne imenujem, da Siniša ide u Juventus. Ali zbog poznatih pravila tadašnje, gde su samo mogli da budu 3 stranca, u nekim klubima, ne kao danas, 25 od 26 igrača. Jasno, i o tome ćemo da pričamo na prošle. Jednostavno, pošto se moj, njegov transfer se nije mogao da se završi, zato što je bio postao neki plat tadašnje kapitan engleske reprezentacije, koga Juventus nije mogao da proda, jer je njega hteo po svaku cenu. Umeđu vremenu, Boško postane trener u Romi i on je... njega normalno hteo kod sebe i nagovarao svakodnevno da on da se ne igra, da će ga prodati, platiti, da li neće. I Sinišu, ja sam mu sam prvo rekao, ja kao ne mogu što da razmišljaš ti o meni, nego jednostavno gleda sebe. I on je završio, otišao u Rim, potpisao ugovor sa Romom, ali to završio jedan drugi menadžer. E, taj menadžer je onda bio jako ljut i onda je propao moj transfer. Ja sam trebio u Udine. Tako da se ja završio Fenerbahče, on je završio Romi, umeđu vremena on se ženio. Ja sam bio kum, iako smo bili udaljeni jedno drugo, ali svakodnevno je telefon radio. E, kasnije sve istorije, što se kaže. On je postao trener, ja sam bio s njim i u reprezentaciji, i u Milanu, i u Torinu, i sad u Bolonji smo završili skupa. Nažalost, završilo se tako kako se završilo.
Kad kaže, znate, ljudi ovde pričaju daleko od oka, daleko od srca. I sad i profesionalni izazovi, i vi tamo, i ono ovde, a negde sam pročitao, evo, doneću vam. Ne, sve okej, sve okej. Imam, evo ovde, ja to za sebe. Imam ja, bio sam spreman. Dobro. Znao sam šta će mi se desiti, zato sam... Ja se izvinjam, ali jednostavno to ja ću meni. Ne, slobodno. Mislim, ne slobodno, nego... Čovjek je takav kakav jeste i kada je čovjek, on je najsvjetliji primjer sebe. Kažu, svakodnevni telefonski razgovori, razmišljanja, promišljanja... Svađe. Ili svađe. Oko čega se... Ako ste iz istog dela ovog sveta, našeg Regionistana, kroz iste klubove prošli, isto upisali fakultet i završili ga, isto izlazili, provodili se, oko čega ste mogli da se svađate? Pa, u principu, oko svega. Nije to bila svađa kao svađa. Ne, naravno. A nego su to jednostavno bila razmenjivanja nekih, neka mišljenja. Ne moram ja uvijek da se složim uvijek s njim kao ni on sa mnom. Ali mi smo imali jedan, da tako kažem, čudan odnos. Mi kad se posvađamo, mi ne pričamo, ali mi idemo skupa da ručamo, skupa da večeramo i stalno smo skupa. Aha. I niko nikad nije znao da ja i on imam neki problem. Pa mi igramo bilijar, pa recimo on, pošto on bio igrao mnogo bolje od mene, ali desi se da i ja dobijem. I sad ja igramo sam 5 partija za večeru, sad ja dobijem, on neće da kaže revanš. Ja kažem neću revanš, prvo večera, pa revanš. Ne, prvo revanš, ja ću platiti, neću. Ja sad ja neću da igram. To je svađa, zašto ja neću da igram? Jer on nije nikad volio da izgubi, nikad, pa da igramo ne znam za šta, nebitno. I onda ja neću da igram. I onda on neće da priča, mi idemo, ručamo, večeramo. Tu smo mi skupa, ali niko ne priča dok neko prvi ne progovori. Dobro, 5 godina stariji mnogo znači u ideji kada je želja za provodom u pitanju. Siniša je okarakterisan i mi ga znamo iz tog perioda kao čovjek koji igra vanredno fudbal, dobar je prijatelj, ali i kada je zabavni život u pitanju, on je bio uvek nekako viđen u situacijama gde je dobar provod. Kako ne, pa mislim, mi smo znali kad se provodi, kad se trenira, kad se igra, kad se šta radi. Kako je to išlo kod vas? Od 2 do 5 trening, od 8 do 10 provod? Ne, pa mi, kod nas se znalo, men, za vreme dok smo igrali futbal, ajde, možda pričam o nekom vremenu dok se još nismo oženili, tako, kasnije neka druga priča, ali mi smo znali kad izlazimo, nikad se nije izlazo 2 dana pred utakmicu, nikad se nije radilo nešto što bi išlo u korist naše štete, znači jednostavno smo znali kad se izlazi i kad šta radimo. Tako da, voleli smo sve, i do zadnjeg dana života smo voljeli sve. Da. Znači, samo neke su druge okolnosti. Sad se provodimo sa ženama, izlazimo. Jasno. Nekad je to bilo sa... I danas sam prijateljima, muško društvo. Jasno. Što ja sad imam, nažalost, bez njega i što mi jako teško pada. Kada sam pomenuo malo pre godinu dana i prolaza godinu dana, očigledno vama ta godina... Godina prođe, da, nikada, ili dani prolaze, ali nikako te godine koje... Pa upravo to. Znate kako, nije lako kad vas svaka stvar podsjeća na njega. Svaka izlazak. Svaka pesma. Tako da nije lako se nositi s tim. Svi će reći, znate kako, uvijek ima neki pametni pa će reći kako se neko folira, kako je neko ovako. Ne, pustite se. Ja nemam taj problem da neko... Neki veliki ljudi su rekli, komentari određenih ljudi su njihov doseg njihovih loših misli. Ali, negde sam pročitao da ste izjavili, više su ga cenili u Italiji nego ovde. Pa mogu to slobodno da potvrdim. U kom smislu? Jer je on bio i ovde voljen. Šta znači više? Ne, šta znači, nisam hteo da pocenim ljubav koju on ima u Srbiji i onu koju ima u Italiji. Znate kako? On je mnogo više vremena poveo u Italiji. I sad taj njegov rad stvaralački i kao futbaler i kao trener više imao odjeka i u svetu i svakde nego što je imao u Srbiji. Bez obzira što je bio sa Zvezdom svetski i evropski prvak i sa Vojvodine prvak. Ali to je trajalo neke 2-3 godine. A on je tamo opet bio 30 godina. I tamo je i napisao neke knjige i tamo je živao, gostovao na San Remu, pevao. Znate kako, to Italijani mnogo više cene. Da, da. Njega kad vide kao na ulicu, ko da vide božanstvo neko.
Dok kod nas to nije slučaj, ne samo s njim, nego i s mnogim drugim našim velikim ljudima. Da, da. E sad, da li smo mi taka nacija, takav narod? Iako mislim, ne da mislim, nego znam da je njemu više prijalo ovo ovde nego ono tamo. Mm-hmm, mm-hmm. Znači, nisam hteo da umanjim njegovu popularnost. Ne, apsolutno, nego sam ja hteo sad da nametnem da. Samo pitanje koji su to kvaliteti koji su Sinišu, evo, to, prvo što smo saznali tada kada smo gledali tu, naravno, tu scenu sa onda kada je umro Siniša, da su bili klubovi koji su rivali tu i ljudi iz tih klubova bili na isto mesto sa druge da. Strane. To je bilo ispraćeno i u medijima, kao da je cela Italija patila zbog odlaska jednog velikog fudbalera, koji opet nije Italijan, nego je čovek iz sa ovih prostora. Ha, znate kako, ne moraš nekog da voliš da bi ga poštovao, tako? Mm-hmm. Možda njega, bilo je ovo mnogo ljudi u Srbiji koji njega nisu voleli zato što je bio takav, koji je znao šta hoće, šta želi, imao je svoj put, svoj karakter. Nekom se taj karakter ne sviđa, kao što se ne sviđa nekom ni moj karakter, ili vaš. Mm-hmm. Ali to su Italijani, kao i Srbi, kad se to desilo odjednom, ga svi vole. Mm-hmm. Tamo su to javno priznavali. Mm-hmm. Da jednostavno, takvog čoveka, posle svega, ne možeš da ne voliš. I da ne ceniš, i da ne poštuješ. Mm-hmm. Dok si živ, onda mogu da ti kažu svašta. Kad odeš, onda počnu da pričaju u stvari ono što misle. I da njega priznaju. Jasno. Gledajte, ni on za džaba dobio počasnu titulu grada Bolonje, mm-hmm. počasnu titulu grada Novog Sada. Mislim da se to ne deje tek tako. Mm-hmm. Mora da postoje neke kvaliteti. Mm-hmm. A on ih je imao više nego dovoljno za tako nešto. Kada kažete posle smrti, nažalost, svi shvate, svi su pozvani i tako dalje, ne bih da kritikujem nikoga. Ne. A vi kažete da ste bili s njim u kontaktu svakodnevno. Svo vreme vaših, zadnjih 3-7-8 godina vaših poznanstva. Koliko ljudi je sa Sinišom ostalo u tim bliskim kontaktima i sfere vaše fudbalske karijere tokom svih ovih godina koje su prolazile? Pa da vam kažem nešto, Siniša nije imao neprijatelja. Mm-hmm. Taj njegov osmeh, njegov druženje, njegov način života. Znači, s kim je bio? Srbije je bio, znači, pre svega Dejan Stanković, mm-hmm. koji mu je, on mu je krstio decu, mm-hmm. jedni drugome. Vorkapić iz Novog Sada, Dragiša Binić, to su neki ljudi, pričamo sad o futbolerima našim, Jokanović, čuo se s Dejan Savićevićem, Mijatović, to su sve ljudi s kojima se on, sa Piksijem, mm-hmm. da ne bi nekog izostavio, ali uglavnom on je uglavnom bio sa svima dobar, nije on imao ni jedan problem s nikim, čak ni sa ovim Hrvatima, iako je on bio tamo, je tako kažemo, dosta kontroverzan zbog nekih njegovih izjava koje su protumačene na taj neki loš način, ali on je i sa Bokšićem i sa Bobanom i sa svim tim momcima koji su tamo bili, da tako kažemo, medijski i više nego dobro propraćeni, on je sa njima imao super odnose. Mm-hmm. Tako da, nije on imao, on je samo možda nekad u medijima svaćen bio pogrešno. Da neko njegove izjave tumače na ovaj ili na onaj način. Nikad on ništa nije imao protiv nijednog Hrvata, muslimana, ili Srbina, ili Nemca, ili Italijana. To su gluposti bile koje su... Obzirom da znamo da se gledamo i u Hrvatskoj, ali znamo, imamo informacije, ja samo hoću da prokomentarišem tu jednu situaciju gde se pokazalo i koliko je veliki čovjek, jer u toj situaciji druga koji je Hrvata koji je zapalio njegovu kuću, da. A njegova ideja da mu to oprosti iz ideje da mu je saopšteno da je morao to da uradi, je ipak taj stav gde pronađeš razumijevanja i za ono što se ne prašta, a ne bih vraćao na to vreme jer nam ne pomaže. Gledajte, što se tiče tog vremena, mislim, prolazili smo to sve skupa, svakodnevno. Mi smo tada igrali u Zvezdi i znate kako, i u karantinu skupa i svaki dan skupa. Znate kako, kad prođe neko vreme, onda jednostavno to neko ludilo koje je tada vladalo, možda smo i mi tada razmišljali kako ne treba. Iako nikad nismo bili tako agresivni i toliko da nemaš sluha za neke stvari. Ti momci koji su živjeli tada, ti njegovi, da kažem, drugari, koji su mu pucali po kući, palili u kuću, nema tu opravdanja. Ali on je njih shvatio, na kraju morali su da se dokazivaju nekim drugima tamo koji su
I on je to tako prihvatio. I mi kad smo igrali utakmicu sa Hrvatskom, taj momak je došao u hotel da ga pozdravi. Taj isti od kome se priča. S kojim se on izljubio, ispričao, ismijali su. Ja sam bio prisutan. Tako jednostavno, bila su neka opravdanja koje je on prihvatao. Je li htio da zaboravi sve to? Mislim da loše stvari uvijek treba da se zaborave. Ali treba da se oproste, ali da se zaborave. E, on je to upravo radio. On je opraštao, ali uvijek je on u malu mozgu. Što je on govorio? Kaže, ja uvijek imam fioke za te take i znam gde ih držim. Tako da, nije on to zaboravio, ali oprostio. Mislim da je to između ostalog bila jedna od njegove veličina, uvijek je opraštao. Mogao je da kaže svakom svašta i da čuje od svakog svašta, ali je isto tako mogu i da oprosti. Dobro, u profesionalnom smislu vi stariji od njega 5 godina na početku karijere. Da. I tu sad vjerovatno i nekog na koga se neko ugleda, kome veruje, ko traži objašnjenja, a opet u drugoj strani profesionalne karijere, on trener i pomoćni trener. Da. Kako se to sad, te htenja, mogućnosti slažu? Gledajte, ja nikad nisam imao taj kompleks što se tiče... Ma nebitno za komplekse, nego da ta prijateljska, drugarska, kumovski odnos... A da, pa dobro. Ovako pa ovako, kako to uspiti? Znate kako, sjećam se jednog razgovora kad je bio jednom nogom već u Juventusu. I sad mu pričao o stručnom štabu, ovo ono, i sad kao prvi pomoćnik mi je moj najbolji prijatelj, drug, kaže, ali on je jedini koji sve što misli sve mi kaže. I kaže, on mi najviše znači. Ovi drugi mi... I što misle, neće da kažu, ili me se plaše, kaže, on niti me se plaše i kaže mi ono što misli. I to mi je upravo ovo što sam slušao vašeg sagovornika. Pre toga, Željka malo pre... Kako je Marko Aureli imao jednog roba koji mi stalno govori da je čovjek. Ne mislim da sam ja taj rob i da nisam imao... Ne, vi ste iskren prijatelj. Ali sam bio neko s kim sam mogao uvijek da mu kažem šta mislim, kao što je on meni mogao. I to nikad nije mogao da poremeti naše odnose. Nas, ja znam, po Novom Sadu i naši drugari, imali smo čak i nekih situacija kad sam osjetio kod ljudi da su ljubomorni na naš odnos. Da smo mi tolike godine skupa da se nikad posvađali nismo. O, mi smo se svađali svaki dan. Znači, ne svađali, nego imali smo razmjenu mišljenja da mu ja kažem, a kad nekad on nije u pravu, ja stanem iz onoga moga što ja mislim, pa neko on razmišlja. Možda ja sutra shvatim da ja nisam u pravu. Pa ću ja njemu da dam ruku i da kažem bio si ti upravo. E, mi smo imali taj odnos. Da smo mogli svakom sve da kažemo. Između nas nije bilo tajni. Znači, ništa. Ni deca, ni žena. Svi smo sve znali što ja o njemu, to ono meni, ja o njemu. Tako da, to je bio jedan odnos koji teško može više da se napravi s nekim. Jednostavno, to su godine iza nas i mi smo bili skupa i kad nismo imali para i kad smo imali para. I kad smo jeli posle treninga kod mene kući i čvarke, i kobasice, i kolenje, i pili vine iz one dalmatinske domižane. Sve te to spaja. Tako je. Tako da... Jeste u kontaktu sa njegovom porodicom? Kako ne, kako ne. Jesu. Mislim, i sa decom, i sa ženom, i sa familijom čitavom. Sad sam bio na godinu dana u Rimu i... I to mi je teško palo opet. Da. Nije lako. Da imate priliku, da ste imali priliku, kažete, svakodnevni razgovori od po pola sata, sad ćete vas izvučen iz ovog dela, pošto vidim da vam teško pada i tako smo se dogovorili. Pa ne. Vidite sami zbog čega ja sam izbjegavao sve ove godine. Jasno, da vam kažem, hvala vam. Sve ove mesece, ali evo sad, mislio sam da ću biti malo tvrđi, ali izgleda da ne ide. Da. Da ste imali priliku, da ste imali priliku da sa njim pričate jutros i uče. Ali evo jutros, posle ovog derbija, šta bi mu rekli? Šta bi mu rekao? Da. Pa rekao bi mu da je činjenica da Zvezda ima jači tim, da je Zvezda ima kvalitet, da je Partizan više želeo tu pobedu, da su više verovali u sebe i da je to bio taj neki mali tas na vagi što je tu utakmicu preokrenuo u korist Partizana za taj jedan gol. Tako da mislim da je Partizan izgledao organizovanije i da je produkt svega toga smena trenera današnjeg.
E, da vas pitam, je to bili ste i pomoćni Siniša trener i vi radili tamo. Je li dovoljno za jednog trenera 6 mjeseci na čelu jednog kluba? Pogotovo ako je doveden iz inostranstva i ako su neki novi igrači dovedeni u klub. Je li dovoljno 6 mjeseci da se, bez obzira na kvalitet igrača, organizuje igra? Po mene je to već, da tako kažem, stara neka priča što je bilo nekad aktualno, kao mora da se igrač aklimatizuje. Pa neko koga platite 3, 5, 10 miliona mesečne, godišnje plate, nema tu vremena za aklimatizaciju. Mm-hmm. Rezultati moraju dođu odmah. Mm-hmm. Znači, i trener je i više bio nego dobro plaćen. Mislim da je on mesecima unapred znao, koliko sam ja informisan, da će onda dođe i da bude trener Zvezde. Znači, mm-hmm. morao je on bolje da se pripremi za sve to. Znači, Zvezda je velika. Zvezda ne trpi prosječnost, pogotovo jer svi znamo koliko je taj kadar uloženo para za naše prilike. Mm-hmm. Tako da, jednostavno, mislim da Zvezda više nije mogla da čeka, a to što se on nije snašao, verujte mi, i mnogi veći treneri su odlazili, pa su nakon par mjeseci dobijali otkaze u nekim klubima po Evropi. Pošto mi hoćemo da budemo u Evropi i sama Zvezda hoće da ima vrhunske rezultate, jednostavno ti neuspehi da neuspesni ne mogu da se, ne može da se pređe baš lako preko toga. Jer jednostavno vremena za čekanje nema. Taj jedan bod nije neka velika razlika u odnosu na Partizan. Imamo još polusezonu, čitavu ispred u našem prvenstvu, čitavu sezonu imamo ispred nas. Tako da sve je to moguće. Ko će tu na kraju da bude prvi, to je dosta diskutabilno. I Partizan može da se pojača, i Vojvodina može da se pojača, i TSC, i Čukarički, svi ti neki klubi koji pretenduju da budu prvaci na kraju. Ali ja mislim da su oni povukli taj potez. Ne mogu da osuđujem, ne znam. Da, apsolutno nismo tu samo da prokomentarišemo. Da. Spomenuli ste Vojvodinu, Vojvodina peta. Vi ste sad pa tu dobro, neko ko odlučuje, donosi neke zaključke. A opet, Bačka Topola se pojavio tu kao neko koji je... Vojvodina je peta, mislim, Vojvodina isto ne može da bude zadovoljna sa svojim plasmanom, mm-hmm. pošto i u taj tim je uloženo dosta para. Mm-hmm. Za prilike Vojvodine, tako da mislim da Vojvodina kao klub nije baš prezadovoljna svojim rezultatima. S druge strane, imamo TSC, to je jedan klub koji je organizovan, koji je jedan privatan klub, tako da tu se već vide neki rezultati. Ulaganja. U kontinuitetu, znači moram da priznam da je to klub za svako poštovanje. Znači u svakom segmentu kluba sve se zna gde šta, kako i kako to treba. To je gospodin Žember je predsjednik, inače potpredsjednik našeg saveza. Oni su to posložili i svako, ja im kapa dole. Znači, e sad, šta će biti do kraja prvenstva, vidjet ćemo. Da. Svako vidi svoju šansu. Neki od igrača koji su igrali u Zvezdi i Partizanu, igrali u Velikoj Zvezdi, ali pre toga u Vojvodini, kažu, za mladog igrača je najbolje da počne u nekom drugom klubu, da se tu iskali, a posle dođe u Zvezdu ili Partizan. U smislu da napravi i od sebe oformi najbolje od onoga što može. Slažete li se vi sa tim? Pa, ja u principu se slažem. Ali nekad to ne mora da bude pravilo. S druge strane, imamo dosta igrača koji su upravo potvrda svega toga, da odu negdje da se kale, jer u tom klubu gde su sad, ne igraju, nemaju dovoljno minutaža, onda je u svakom slučaju bolje da on ode negdje gde će sigurno da igra, jer jednostavno igrač se ne postaje na treningu, postaje samo na utakmici. A s druge strane imamo igrača koji su kao mladi, već u tim svojim klubovima gde su porasli, gde su se prošli sve te kategorije, oni se i u tim klubovima dokazuju. Evo, gledamo sad ove klince koji igraju u Zvezdi. Mijatović, Lučić i ti neki momci dobivaju značajnu minutažu. Mislim da oni nemaju potrebe da idu negdje da se dokazuju. Kako sad stvari stoje, ne znam šta će biti za mjesec, dva, tri, kad dođe novi trener. Jasno. Da li će imati istu tu šansu ko što imaju sad, ko što su imali zadnji par utakmica. Tako da, jeste, to je, da tako kažemo, neko pravilo, ali ne mora bude uvijek to tako tačno. Ne mora da bude tako. Iz ideje da ste rekli kao mi smo tu bili naši odavde, postigli velike rezultate u klubovima opet ovdašnjim. Kako gledate na raspodelu procentualnu u domaćim klubovima stranih, domaćih igrača i tu minutažu u okviru utakmica onih koji su kupljeni za velike pare i onih kojima treba dati šansu da se naprave?
Pa ja iskreno, ovako sa sportskog gledišta, mislim da mi kao razvojna liga, Srpska liga, mislim da mi ipak trebamo da gledamo da pored tih stranaca, ali po meni svaki stranac koji dođe, on mora da pravi razliku. Znači, ako ne pravi razliku, onda treba da igraju neki naši mladi klinci, jer jednostavno naši klubovi uglavnom žive od prodaje igrača, jer to je znatan deo u budžetu. Možda čak kod nekih klubova i 100%, kod nekih, ajde da kažemo, 80%. Znači, mislim da mi moramo da forsiramo te neke naše mlade igrače ili naše igrače iz ove čitave regije. Šta znači kad kažem naše igrače? To mislim na sve ove bivše Jugoslavijske republike. Jer ti ljudi, ti momci znaju da osete taj Partizan i tu Zvezdu i taj Hajduk. Mi kad dovodimo igrače koji dolaze, ne znam, iz Afrike, oni osjećaju taj klub. To se vidi i na utakmicama. Ja gledam i juče, derbija. Ali vidim ponašanje pojedinih igrača sad da je neke... Ja vidim da on ne gori. Ako pogledate onog mladog Mijatovića ili mladog Ilića ili sve ove igrače koji igraju Zvezde, preznam, koji su s ovih... iz Beograda, iz Srbije, oni to iz regije jednostavno osjećaju taj derbi, oni ga drugačije doživljavaju, dok od ovih to ne vidimo. Ne kažem ja da ne trebao. Trebao, ako idemo u Evropu i hoćemo da pravimo rezultate u Evropi, nekad moramo da dovedemo nekog kvalitetnog igrača i ako treba je dobro da ga platimo, ali nisam za nagomilavanje, dovođenje igrača strani po svaku cenu koji su problematični kvaliteta, pogotovo te koji se kupuju preko Vice Scouta, preko video, a ne gledaju se uživo. I onda ti igrači kad dođu, onda dolazi do takih razočarenja i jednostavno ti igrači onda moraju da se gure i da igraju, da bi opravdavali ta sredstva koja su u njega uložena. Puna liga naša, da ne imaju ni jedan klub, tu ne mislim ni na Zvezdu, ni na Partizan, ni na Voju, nego mi imamo dosta stranaca u svakom klubu. Mislim da to mi kao razvojna liga moramo više da obraćamo pažnju na naše mlade snage, a s druge strane mi moramo, naš najveći problem, ja mislim i stojim iza toga, da mi moramo da pojačamo rad sa našim mlađim kategorijama, da moramo da naši treneri malo, da dođu na malo viši nivo, da ih malo bolje edukujemo, da malo bolje shvataju svoje obaveze, kao što je gospodin vaš, ja sam ga dobro slušao, kada je priča o školama koje su po Francuskoj, da ne dolaze učenici iz ovih siromašnih. To se nama dešava isto i u fudbalu. Kako naši mladi, talentovani igrači nešto da nauče, ako to nema ko da im pokaže. Ti naši treneri još nisu na tom nivou talenta naše dece koje mi još uvek imamo. I onda dolazi to... Znate zašto vas pitam? Evo, gledao sam intervju jednog trenera, prebacim se samo na košarku, pošto mi to odgovara sad za ovu priču. I sad je trener Bogdana Bogdanovića priča o tome zašto je on tako uspešan, kako on to zna, kaže, ali znate tamo kad oni njih, kad oni igraju košarku, oni ih odma uče košarci. Da. Uče ih toj igri. A kaže, ovdje kod nas igraju, pa onda kroz tu igru nauče. Kako to onda, da oni tvrde za košarku to, a vi za fudbal kažete mi ne. A u principu, fudbal uvek kod nas ispred košarku. Jesu da vam nešto kažem. Evo, ja ću vam reći kako sam ja doživio kroz moju karijeru, mogu da kažem i kroz Sinišinu karijeru. Moji treneri su svi bili završili više trenerske škole, fakultete, difove. Mi smo imali trenere, mi smo učili bukvalno fudbalsku abecedu. Prvo žongliranje, pa skok, pa šut, pa centar šut, pa sve. Ovdje se to sve preskače sada. Ja pratim, idem, gledam, vidim. Više sad svi idu na rezultat, čak i kod onih klinaca od 10, 11, 12 godina. Samo je bitno da pobedi, a ne na koji način, to je da napravi igrača. Meni je mnogo bitno da on napravi igrača, pa će rezultat kad dođe u godine, onda ćemo da idemo na rezultat. Mi kod klinaca od 12-13 godina već tražimo od njih da oni budu prvi da bi trener rekao kako je on osvojio. A igrača nigde. Po meni, prvo treba decu da učimo fudbalskoj abecedi. Treneri mora da nam se edukuju, da idu da gledaju, da prate, da idemo u skladu s vremenom. Ne možemo mi sve u Srbiji naučiti. Znači, moramo te naše trenere, ja se nadam da ćemo mi to u budućnosti da ostvarimo, da naše mlade perspektivne trenere šaljemo po Evropi, da gledaju uspešne trenere, da gledaju uspešne omladinske škole, kao što su Ajaxa, kao što su ti neki što proizvode igrače. Mi smo se malo tu, mislim da smo tu malo u nekom zaostatku, jer jednostavno
Mi imamo talentovane deca, ali nam se ta talentovana deca kao krajnji produkt nije to što smo očekivali. Da. Jednostavno zaostajemo. Kažu da infrastruktura sada nekako se ide na to da postoji širom Srbije, a ostaje samo da nekako organizacija svega toga bude na nivou plasiranja i pronalazaka. Infrastruktura svakodnevno ide. Znači, Fudbalski savez Srbije je već napravio dosta terena i sad će biti napravljeno sljedeći par mjeseci hibridni terena u Novom Sadu, u Nišu. Napravili smo par stadiona u Leskovcu, mislim, to je pre svega Pravna država, ali uvijek je tu neki partner bio Fudbalski savez Srbije. U Leskovcu, u Zaječaru, u Loznici. To je sve napravljeno za te neke mlade momke koji će s vremenom da pokažu svoje kvalitete i da jednostavno da taj fudbal dižemo svakodnevno. Jasno. Kakva je vaša ideja sad, znate da bi vas to svako pitao, ja sam samo onaj koji gleda. Ideja naše reprezentacije, ideja Dragana Stojkovića Piksija, kažu trener koji je doveo na dve instance reprezentacije, što se nije desilo ne znam koliko. Ali šta su potencijali po vama i ko su nosioci tog potencijala od ovih koje znamo, a ko su neki koje bi mi možda predložili? Nekako jasno, pošto sam ja deo svega toga. Dobro. Mislim, mi moramo da budemo realni. Čitam po našim medijima i svakde kako se osporavaju ti neki postignuti rezultati. Uvijek se traži neka dlaka u jajetu. Mislim, mi smo ipak uspjeli da se kvalifikujemo sa istim trenerom na dva, jedno evropsko, jedno svjetsko prvenstvo. U Ligi nacija smo ušli u A grupu. Znači, to su neke stvari za poštovanje. E sad, ako neko ima, da tako kažem, neku kritiku, može samo da bude, ne znam, da li smo mi ovu ili onu utakmicu igrali dobro, ali krajnji rezultat je taj koji nas vodi i gura ka napred. Mislim da mi imamo potencijala, ali ipak ne smemo sebe da precenjujemo. Mislim da naša reprezentacija ipak nije prezentacija o kojoj mi treba da pričamo da će da bude evropski prvak do godine. Što u futbolu opet je sve moguće, nikad se ne zna. Lopta je okrugla. Ali moramo da budemo objektivni. Ja mislim da mi imamo snage i kvaliteta sigurno da prođemo prvi krug, a kasnije ćemo da vidimo šta će da se dešava. Moramo da gledamo utakmicu po utakmicu. Mi imamo mnogo talentovanih igrača, mnogo igrača koji su bitni u svojim klubovima, kao što su Vlahović, Kostić, Milenković, sada ne izostavim nekoga, ima tu neki momci koji se nameću, Ilić, Samardžić, imamo ove neke momke na kojima radimo i molimo Boga da se opredele da igraju za Srbiju, kao što su Pavlović, kao što su neki igrači koji su opet Ugrinić, koji se ipak odlučio da igra za Švajcarsku, ali mi jednostavno u tim nekim stvarima nije naša zadnja, mi činimo sve kao Fudbalski savez da privolimo te momke, ali njihova je zadnja, njihova reč i odluka je kod njih, kod familije. Mi tu mnogo ne možemo da utičemo. Evo, gledamo, sad pričamo o Pavloviću koji igra u Bajernu. Čitava Nemačka se okrenila kako od njega očekuju kao mladi igrač, kao neko koji igra standardno, sad je počeo igra standardno za Bajern, da je neko ko može da bude okusnica i nemačke reprezentacije. I sad neko ko je rođen tamo, ko je odrastao tamo, a korenu ga vuku iz Srbije. Znate kako, nije to lako odlučiti. On jedan dan verovatno kaže ovako, jedan dan onako, a na kraju. Tako da mi tu činimo sve što se može. Bilo je dosta kritika na naš račun kao Fudbalskog saveza. Mislim da ne radi se tu dovoljno. Sve se tu čini, verujte. Mi imamo sve tačno, znamo gde ko igra i gde bi mogli koga da privučemo na našu stranu. Ali jednostavno nije tu odluka samo naša. Tako da mislim da imamo kvaliteta, imamo perspektive. Ovi nabrojani momci koji sam spomenuo, to su sve momci koji su više nego kvalitetni i kao ljudi i kao futbaleri da imamo pravo da očekujemo da prođemo taj prvi krug, pa onda vidit ćemo. Ako Bog da, biće. Ako Bog da, biće. Iz stava, iz pozicije jednog uspješnog čoveka, za jedno životno prijateljstvo koje ste vi imali kao takvo, kažete sa ove pozicije ste ponosni, jeste zadovoljni, jeste svesni da u stvari, ili kako ste svjesni toga kada čovjek ostvari tako jedno dugogodišnje prijateljstvo? Šta sve treba da bude? Čega treba da bude svjestan u smislu ideje? Pa, upravo ovo što sam sad sve pričao. Znači, pre svega treba biti tolerantan. Niko nije bezgrešan. Grešio sam ja mnogo puta, grešio je on. Ali uvijek moramo da nađemo načina kako te naše
da tako kažem, razmerice ili na razmišljanja da dovedemo, da jednostavno budemo zadovoljni, da jednostavno moramo da budemo toleranti, moramo da verujemo jedno drugom više, da podržavamo jedno drugo kad je teško, da ne kritikujemo samo, nego da guramo neke stvari napred. To je ono, da tako kažem, to je ključ u svemu, i u familiji, i u prijateljstvu. Jednostavno treba biti tolerantan, razmišljati pozitivno, i to je neki ključ za neki uspeh. Ne znam šta bi tu dodao. Ja ne bih ništa. Ja vam se puno zahvaljujem. Nadam se da sam ispoštovao. Ja se nadam da... Ono što vi sebi možda zamerate, ali nisam siguran, to što se kod vas vidi, ta emocija, ja mislim da svaka emocija koja je suštinski, to sam rekao malo pre, ponovit ću se, suštinski ljudska je iznad svakog formata koji sami sebi nametnemo. Tako da vam hvala puno za ovo što ste bili danas. Ne želim da se izvinjam zbog ovoga, ali mislim da nema potrebe da se izvinjam. Jednostavno, ja sam taj koji jesam. Ja svoje osjećanje ne mogu da krijem. I ne želim da krijem prema nekim ljudima koji to zaslužuju. A isto tako, kad bi imao neka loša osjećanja, mislim da isto tako bi bio, da tako kažem, ne negativan, nego bi mogao da kažem nešto što mislim da nije mjesto u emisiji. Da nije kako treba. Da, tako da nemam tih problema uopšte. Hvala vam na pozivu. I puno zdravlja, sreće. Vama također sve najbolje nove godine. Hvala vam puno.